Neću vas puno zamarati sa ovim detaljima, ali hteo sam da kažem par informacija. Kao što znate, za prve dve utakmice nije bilo razmene karata između nas i Crvene zvezde, iako smo mi hteli da razmenimo karte, ali isključivo na njihovu zahtevanje da nema razmene karte, izašlo je tako da praktično u hali nije bio maltene ni jedan navijač Partizana. Isto tako smo odlučili da i mi napravimo onda istu organizaciju. Karte su podeljene našim navijačima. Imam informacije da čak neki ljudi koji su imali karte, a navijali su za Partizan, da su zamoljeni da napuste dvoranu od strane žandarmerije. Tako da pretpostavljam da će isti aršin biti upotrebljeni za ove dve utakmice na koje smo mi domaćini. Dva i po sata ranije će biti otvoreni ulazi, bit će puna hala, tako da imao sam potrebu samo to da kažem. Hvala.